Ja sam Semir Osmanović i delam kao strojnik u podjetju Mapri Asfalt. Sam prišao kao obični delavac pa sam zdaj strojnik. Odmah sam vidio da bih bio strojnik i onda sam dobio priliku pa sam je iskoristio. Pred prošle leto sam dobio nagradu za najboljeg strojnika. Mislim da to treba zaslužiti. U Mapriju sam pridobio iskušnje delat na stroju, na bageru pa na ostalim strojevima. Pa za par let se vidim tukaj, isto na stroju, na mašini. U Mapriju bi povabio sve koji misle da znaju delat, da su prijedni i tako, uspjeh im je zagarantovan. Nema kaj da